Pozdrav svima, ovo su još jedne vaše istinite priče. Priča koja sledi stigla nam je iz Niša, Republika Srbija. Priču nam je poslao Mateja Ivić, a priča glasi: jednog dana kada sam imao oko 4-5 godina, dogodilo mi se da kada sam izašao napolje, nešto je počelo da me zrači. A kada sam tog istog dana polazio u grad, opet je nešto počelo da me zrači. Pitao sam se šta je to, ali svi su mi rekli da izmišljam. A sada ja imam 10 godina i nešto je počelo na listu leve noge da mi raste. Nisam znao šta je to, pa sam otišao kod doktora. Ali ni on nije ništa znao. Niko ništa nije znao o tome. A svakog dana mi to raste, kao krljušt. Ali ni sam ne znam. Pitao sam se da li ima drugih ljudi sa ovakvim problemom, ali ništa nisam uspeo da saznam. A pored te krljušti, raste mi i crna pruga svakog dana pomalo. Da li vi znate šta je to? Pišite nam u komentarima. Ako neko ima sličan problem, možda se pronađe u ovom tekstu. Do sledeće priče, srdečan pozdrav!